Gospod Isuse, hvala ti za ovu priliku da možemo da se okupimo zajedno. Hvala ti, Gospode, na daru ovog dana, ove zgrade, na daru jednog drugoga što imamo. Hvala, Gospode, za tvoju reč, za tvog svetog duha, što nas nisi ostavio same u ovom svetu, nego si obećao pomoćnika koji će nam će nas voditi u svu istinu i pokazati na stvari koje su nedokučive za naš um, za naš razum. I Gospode, to nam je želja večeras da nas vodiš i pričaš o stvarima koje treba da znamo, koje si rezervisao za dan, za današnji dan, da upoznamo. I molimo se, Gospode, da nas osvežiš, našeg duhovnog čoveka, da podstakneš, da primi reč spremno, sa verom, da sve što čujemo danas, da promešamo veru sa time i da, Gospode, naši životi budu izmenjeni zbog toga. Blagoslovi tvoju reč, molimo se za pomazanje tvoje, molimo se za tok ovog časa i za celu tu sadržinu što budemo pričali, da budu direktno od tebe. Daj nam uvu da čujemo i otvori nam oči da vidimo divne stvari u tvojoj reči, kao što je psalmista 119 se molio u ime Isusa Hrista. Amen. Danas je 11.10.2009. godine, večera, ovaj čas je Evanđelja broj 24. Večera smo u Jovanu, ili Evanđelje po Ivanu, 9. glava. I isto tako jako poznata glava po jako poznatom događaju gdje je Isus izlečio čoveka slepog od rođenja. Kao i Jovan 8 što počinje sa 7.53, tako i Jovan 9 počinje u stvari sa 8.59, gdje se kaže da oni pogrebiše kamenje da ga da bace na njega, ali Isus se sakri i izađe iz hrama. I vidimo ovdje kako Isus nije pobegao, nije se povukao, nego kaže dok je prolazio onuda, on ugleda čoveka slepog od rođenja. Nikad mu nismo saznali ime tom čoveku. Znamo samo da je bio slep od rođenja. U ovoj austrijskoj grupi dolazi ova devojka isto koja je slepa od svoje druge godine. Postoji mnogo ljudi u svetu koji nemaju vid. Moj stric je oslepio sa nekih 60 i nešto godina. Čuo sam neki podatak da u Americi svaki 20 minuta jedan čovjek, jedna osoba oslepi zbog ovog ili onog razloga. Isus je prolazio i kaže da je ugledao ili video čoveka slepog od rođenja. Interesantna je stvar da nije samo on stajao pored gdje Isus prolazio. Bilo je dosta bogaljih, dosta siromašnih i dosta drugih ljudi koji su bili slepi. Interesantno da je Isus ugledao njega. Ta reč ugledati znači vidjeti sa čulom vida. Znaš? Isto ima par značenja, isto znači biti upoznat sa tom osobom. Znaš. Ovdje su preveli tu reč kao vidjeti, međutim, kad je Petar poricao da znak Hrista, ista reč je upotrebljena. Kao nikad ga nisam video, ne poznajem čoveka. Znaš. Tako da ta reč znači poznavati neku osobu, znači isto priznati i poštovati. Bog je video bolest i tugu i teret ljudi. Bog je upoznat sa stvarima koje mi nosimo i kroz koje mi prolazimo. U drugoj knjizi Mojsija, kad je Mojsij pričao Gospodu o stanju Izraelaca u Egiptu, Bog je rekao, ja sam video njihove suze, ja sam čuo njihov plač. Bog vidi, znaš, i Bog zna i Bog se osjeća sa ljudima kroz što oni prolaze. Jedan od razloga za inkarnaciju Hrista, pričali smo jednu seriju, 7 razloga zašto je Bog postao čovjek. Jedan od razloga je taj da bi on postao taj suosećajni visoki sveštenik. Bog zna kako se mi osjećamo kada mi je slomljeno srce, kad prolazimo kroz teške vremena, kada nas ljudi napadaju, kada doživljavamo, ne znam, tugu, bol, ove ili one vrste. I hrišćanstvo je jedina religija na svetu čiji je Bog nije negdje tamo daleko, nego Bog koji
ne samo blizu, nego koji se suosjeća sa ljudima. Tako da šta god je problem danas za nas, svakom je svoj problem i teret najveći. Okay. Da se prisjetimo da Bog zna, Bog vidi, znaš, Bog čuje. I u stihu 2 kaže se rabi ili učitelju, upitaše ga njegovu učenicu, to su bili apostoli, znači najuži krug koji su išli s njima. Kaže, ko je zgrešio? Ovaj čovjek ili njegovi roditelji, pa se rodio slep. E sad, ljudi pitaju nedokučiva pitanja ponekad. Jedno od njih večeras, jedno od dva pitanja, a to je, znaš, ko je zgrešio? Ko je krivac, gospode, za njegovo stanje? Mi ljudi smo skloni postavljanju takih pitanja. Mi ljudi smo skloni da uvijek nađemo krivca i razlog za nešto. Postoje međutim neke stvari u životu koje se dese za koje jednostavno nema odgovora, nema razloga. Znaš. Jednostavno, niko nije kriv. Dosta ljudi odmah traži, znaš, tog žrtvenog jarca. Znaš. Ko je kriv za to? Ko je kriv za ovo? Jednostavno, ponekad niko nije kriv. Znaš. Jednostavno, stvari se dese da ne možeš da okriviš nikoga. Isus im odgovorio ovdje i on sad razbija koncept, znaš, o kome smo sad pričali. Znači, koncept da uvijek mora neko da bude kriv. Uvijek mora da nađemo odgovor. Znaš. Pazi, odgovore na neka naša pitanja i dileme, neke stvari s kojima se rvemo možda ceo život, nećemo dobiti u ovom životu. U stihu 3 Isus kaže, nije zgrešio ni on, a ni njegovi roditelji. Nego je to zato da se na njemu pokažu Božja dela. Sad pazite jednu stvar. Svako od nas ima stvari koje ne voli o sebi. Znaš, neko je ima narav ovakvu, neko je, ne znam, nekom je nos ovoliki, nekom su uši ovakve, neko je, ne znam, ograničen na ovaj ili onaj način. Znaš, i svi se mi pitamo, Bože, što si, znaš, što si me stvorio takvog? David je rekao kako divno i čudesno si me stvorio. Znaš. Mi da se zapitamo, samo da pomislimo da nijedna osoba u istoriji čovječanstva nije i neće biti kao mi. Znaš. Mi smo unikat, svako od nas. Okay. I zašto je Bog stvorio baš ovakvog kakav sam? Znaš. Jao, pa ne znam, jao, kad bi, ne znam, mogu da pamtim kao ti, jao, kad bi imao taj dar ili talenat kao ti, ja kad bi mogu da pevam kao ta osoba, kad bi, ne znam, imao te mogućnosti. Znaš šta, i kad bi imao te mogućnosti i to, život ne bi bio ništa drugčiji. Znaš. Ljudi imaju problem da prihvate sebe. Znaš. Kada prihvatimo sebe, možemo da prihvatimo sebe kad shvatimo da jednostavno mi smo ovaki kako jesmo. Zašto Isus kaže ovdje da se na nama pokažu Božja dela? Bog nije pravio greške kad ne se stvarao. I Bog je znao tačno kad smo se mi začeli i milijardama godina pre da ćemo mi biti ovakvi kakvi jesmo. Znaš. Tako da je Bog je želao da mi budemo baš ovakvi kakvi smo. Znaš. Sa ovakvom kosom, bez kose, sa ovakvim mogućnostima, kapacitetima, emotivnim, mentalnim, fizičkim, bilo kako. To uključuje se i ljude, recimo, koji se rode sa nekom manom. Znaš. Bilo kakve vrste. Okay. Kaže, nije niko. Znaš, nije kriv niko. Znaš, ne mora uvijek neko da bude kriv. Kaže, nije ni Bog kriv. Znaš, nije rekao Isus, pa znaš, Bog je tako hteo, začepi, da ti jasno, kraj svemu, nego kaže da mu se na njemu pokažu Božja dela. U stihu 4, dok je dan, treba da činim dela onoga koji me poslao. Dolazi noć, kad niko ne može da radi. Onda Isus ponavlja ponovno, dok sam na svetu, ja sam svetlost tog sveta. I kad je to rekao, pljunuo na zemlju i od pljuvačke napravio blato, pa slepom blatom prema za oči. Poh! Mislim, koji način da se neko isceli, mislim, ono, bleh, znaš, pljuješ, napriješ blato.
ko zna šta je sve bilo u toj pršini, bube, neke crvi, ovo ono, ti napraviš smesu, staviš čovjeku ne na ruku, nego baš ono na najosjećajniji deo tela, na oči. I ovaj, zašto je Isus uradio baš tako što je uradio? Vidimo da, samo malo da nađem je ovdje. Ja sam ovdje to nešto zapisao. Da, vidimo u dva različita primjera kako Isus na druge načine iscelio ljude, odnosno povratio im vid. U Mateju 9, 27 do 31, Isus je samo dodirnuo oči slepog čovjeka. U Marku, Evanđelje po Marku 8, 22 do 26, Isus je koristio njegovu pljuvačku. Isto malo ono čudno. Znaš, kao progledaš. Sad je koristio blato. Zašto? Više slika mi dobijemo iz toga, a to je, jedna je da Bog koristi zemaljske elemente da načini čudo. Znaš. Isus je bio Bog, je mogao samo da stvori misa u glavi i čovjek bi se iscelio. Znaš. Kako Bog radi danas? Bog danas koristi zemaljske elemente i koristi ljude u činjenju čuda. Mi znamo u Prva Mojsijev 1 da je čovjek sačinjen od zemlje. Znaš. I možda je ovo poruka, jedna od poruka zašto je baš koristio blato, uzeo je elemente od zemlje. Znaš. Bog danas koristi ljude i čini čuda. Znaš. Ne zato što mu ljudi trebaju ili što ne može nešto završi bez nas, nego tako se Bog odlučio. Znaš. Ima naravno primjera gdje on nadprirodno, bez ikakve pomoći naše, uradi neke stvari. Vidimo u pismu da je negdje koristio anđele, dosta puta je koristio ljude, a nekad nije koristio nikoga. Znaš. Poruka je ovdje da Bog koristi ljude kako bi drugi progledali. Znaš. Bog šalje svog čovjeka sa svojom porukom i njegov čovjek priča ono što mu Bog kaže i ljudi progledaju. Znaš. I ponekad je potrebna poniznost, kao što je bila potrebna poniznost tog čovjeka, da mu to Isus dozvoli uopšte. Znaš. Ponekad taj proces progledanja, odnosno odlaska iz slepila, nije baš najugodniji, kao u slučaju ovog čovjeka. Znaš. Pesak, zemlja, prašina, ono, u oči, razumeš, mislim, bol i, znaš, ponekad nije angenem, nije prijatno, ali tako Bog radi, znaš. I u stihu 6, kad je to rekao, slepom je blatom premazao oči, i onda kaže u stihu 7, kaže, idi i umi se u jezercu Siloamu, što znači poslat. Ta ranja se dešavala u Jerusalemu, na severoistočnom delu grada. Ako pogledamo kartu grada, to je jezerce Siloam, to je stvari bio bazen, koji je bio na kraju tunela te cevi, što još kralj Hezekija 700. neke godine sagradio. Znaš. I protezao se taj kanal kroz ceo grad. Drugim rečima, Isus mu maže oči i kaže, idi tamo, hoću tamo da odeš i da se umiješ i ti ćeš progledati. I čovjek, znaš, pokupi se i ode. I sad, šta mu je sve prolazilo kroz glavu? Znaš, pa dobro, zašto baš tamo? Znaš, pa zar nisam mogu da odem negde bliže? Znaš, evo onaj tamo poji kamile, konje, da skoči kod njega. Znaš, ne, čekaj. Isus je rekao tamo, znaš. Pa dobro, čekaj, imam malo vode nosi sa sobom, što, zar ne bi mogu, znaš, da se oplaknem oči, zar to ne bi bilo isto? A ne bi bilo isto. Isus je rekao, idi u jezerce Siloam, uradi tako što sam ti rekao i vidjet ćeš blagoslov. Znaš, iskusit ćeš blagoslov, vidjet ćeš čudo na sebi, progledat ćeš. Drugim rečima, uradi ono što ti je Bog rekao i kako ti je Bog rekao i bit ćeš deo čuda.
Znaš, vidjet ćeš čudo, osjetit ćeš na sebi. I to je, i to je poruka. To je naša priča. Ovaj, mogu Isus da mu kaže, e, slušaj, ima neko vode, daj da mu prelijemo preko očiju. Jednostavno, hteo je da posluga je tamo. Ceo grad je prošao, muvo se kroz ljude. Znaš, čovjek koji je onako bio odbačen od svih, ismejavan, prosio za život. I ovaj, ceo grad je prošao da bi se umio. Kaže stiku 7, čovjek ode, umi se i vrati se gledajući. Ne znam da možda zamislite scenu čovjeka koji nikada nije vidio boje u životu, nikada nije vidio svetlost, nikada nije znao kako izgleda kamila, čovjek, palma, ne znam, kuća. Znaš, nije mogu to da zamisli. Bio nam pastor u Baltimore, on je bio slep isto. I ovaj, bili smo tako na konferenciji, sedeli smo tako i pričali smo i kako da objasniš boje slepom čovjeku? Nemoguće, znaš. Kako mu kažeš šta je plavo, zeleno, žuto. I onda smo rekli ovako, ovaj, zamisli sladoled, znaš. Imaš ovaj ukus, ima i onaj ukus, imaš taj ukus sladoleda, imaš taj. Boje su ti slično tome, znaš. Znaš, ovo je ovakva, ovo je onaka. Čovjek je počeo da shvata. Ovaj čovjek nikad nije mogao da vidi ni Božje ovaj stvorenje. Psalm 19, kako nebesa deklarišu Božju slavu. Od početka je bio slep. Postoje ljudi koji su i slepi, i nemi, i gluvi od rođenja. Kako priđeš toj osobi, kako da mu objasniš, znaš, kako da mu komuniciraš. Neverovatno, znaš. I ovaj, Siloam znači poslat. Okay. I isto slika je ovdje da nama Bog priđe, otvori nam oči i onda nas šalje drugima. Jer ako naše oči nisu otvorene, onda ovaj Matej 15:14, onda slep vodi slepog. Znaš. Kaže Isus, ako tako se do toga desi, za neće oba dvojica pasti rupu. Okay. Ovaj, Bog želi da mi prvo progledamo duhovno, da bismo onda bili poslati i vodili druge u spasenje i tako dalje i tako dalje. Ovaj, i čovjek ode i vrati se gledajući. Njegovi susedi i oni koji su ga ranili vidjeli kao prosjaka upitaše, zar ovo nije onaj koji je sedao i ovaj i prosio. Jedni rekoše on je, drugi nije. A on reče, ova reč reče, znači da je on ponavljao više puta, ubeđivo ih je, ja sam. I onda u stihu 10 vidimo drugo pitanje koje, ovaj, koje su ljudi pitali tog dana, a to je kako se to desilo? Znaš, kako se to desilo? Kako su ti se otvorile oči? Kad čitamo celu priču, a nećemo samo najvažnije detalje, ovaj, pitanja koje mi postavljamo su, mi tražimo odgovore bez Boga. Znaš. Ovaj, ko je zgrešio? Ko je krivac? Znaš. Zašto je ovo ovako? Zašto je ono? Ili kako? Naprijed, kako je Bog stvorio zemlju? Kako Isus, ne znam, se začeo? Ovo, Nikodemus imao takve pitanja u Jovanu 3. Pitao, pa kako da se vratim u utrobu majke? Ovaj, Jovan 6. Kako da, ne znam, kako on može da nam da svoje telo da jedemo? Ovaj, pravilno pitanje bi bilo ko? Znaš. Sjetite se prošle nedeljne poruke. U početku Bog. Znaš. Ovaj, suludo je pitati, tražiti odgovore na pitanja koje su nedokučiva nama. Znaš. Kako se ovo desilo? Pa dobro, kako je sve postalo? Pa ne znam kako, ali znam jednu stvar, da treba da upoznam prvo, da dobijem odgovore na pitanje ko? Znaš, ko je Bog? I ako se pozabavim sa osobom, ovaj, mnoga će pitanja biti odgovorena. Znaš. Ovaj, svi ljudi imaju pitanja na ovaj život.
Međutim, dosta ljudi želi odgovore bez osobe. Znaš. Isus je rekao ja. Nije rekao ono što učim, nego ono što radim, ono što vam pokazujem, ono što demonstriram. Rekao ja sam put, istina i život. Znaš, ja. Pazi, osoba je u pitanju. Znaš, ko je Bog? I kad nam se Bog otkrije, onda počinjemo da razumemo neke stvari koje pre nismo, koje su pre bile jednostavno nedokučive. Pazi, ja dan danas ne znam, neću ni znati kako je Bog stvorio sve iz ničega. Prvo Mojsijeva 1, Bog je pričao reč i stvorio je materiju, stvorio je prostor, stvorio je vreme. Znaš, to je za mene nezamislivo. Ali, verujem u tu priču, što više upoznajem Boga, ta priča mi više se čini prilagodljiva. Znaš. Dosta ljudi će vam reći, ne znam, pričate o Bogu, ne znam, o ovome, ono, postaju pitanja, i dosta ljudi će reći, pa znaš, ta priča mi ne pije vodu, kao, znaš, ta priča mi ne pije vodu, kao, to mi ništa ne znači, ništa mi ne znači. Znaš zašto? Zato što ti želiš odgovor, a ne želiš Boga. Želiš samo odgovor bez upoznavanja lično Boga, a to tako ne ide. Znaš. I ta želja da mi znamo odgovore dolazi iz Edenskog vrta, kad su Adam i Eva prvi pojeli sa ploda drveta, nijednog drugog, nego baš znanja dobrog i lošeg. To znači da čovjek ima tu želju da zna nešto i da postavlja zaključke i mišljenja van Boga. Znaš, što nije bilo po njegovom planu. I naše znanje treba Božji blagoslov, da kažemo tako. Znači, sve što iskusimo u ovom životu, sve što saznamo, potrebno da je Bog blagoslovi. Ako ne, to će nas povrediti. Znaš, to će nas povrediti. Zato je Bog mnoge stvari dao kao upozorenje. Nemoj s time da se igraš, nemoj to da se upuštaš, nemoj tim putem da ideš. Ne zato što je, ne znam, što želi da nas stavi u ropstvo, nego je znao da će te stvari da nam škode. Isto Sadamu mi je Evom rekao, nemoj da jedeš od tog ploda. Nemoj. Samo će te povrediti. Okay. I tako da danas imamo, mislim, svi smo mi do neke mere to, znaš, želimo neke otkrovenja, želimo neko znanje, ali dosta puta se nađemo u situaciji da samo to želimo, znaš. Međutim, tako ne funkcioniše. I ako čitamo dalje u stihovima 10, 15, 19, 26. Uglavnom su bili farizeji koji su radili, živjeli, pričali u ime Boga. A vidimo ovdje jasno da su samo hteli odgovore, ali nisu hteli Boga. Znaš. Želi su da upoznaju istinu, ali nisu želi Boga. E vidiš, to tako ne funkcioniše. Znaš. To tako ne funkcioniše da mi razumemo neke stvari o nama, o životu, bez Boga. Jednostavno ne može. I stihu 10, pa kako su ti se otvorile oči? Stihu 15, ja 15, 19 isto, kako to da sad vidiš? Kako ovo, kako ono? Znaš. I onda vidimo u stihu 11, to prvo otkrovenje koje je taj slepi čovjek imao, kao rekao, čovjek koji se zove Isus napravio blato, njima je premazao oči, i rekao mi to i to, ja sam uradio to i to, i kad sam se umio, progledao sam. Pa gde je on? On je reče, ne znam. I onda u stihu 13 su odveli u stvari tog slepog čovjeka farizejima, jer su oni bili mera za sve u tom društvu. Mera za istino, šta je istinito i neistinito u jevrejskom društvu ovog vremena. I onda su oni počeli da ga ispituju. I šta je recimo interesantno to da je činjenica da su farizeji tako istraživali taj slučaj. Znaš, kad pogledaš, kad čitaš celu priču, tu su bile konverzacije, tu su bile pitanja. Malo neko u policiji, znaš, sedi tu odgovorene pitanja. Činjenica da su toliko istraživali ceo slučaj ide u prilog istini da je Isus zaista učinio to čudo, iscelio čoveka. I baš je odabrao čoveka koji je od rođenja bio slep.
da ne bi posle neko rekao kao, a šta, znaš, ne znam, on je oslepeo zbog toga i toga i sad, ne znam, iscelio se, ne znam, popio neki lek ili šta znam, mazo je neko mašću i sad kao ti se pojavio i sad se to poklopilo i sad kao, znaš, znaš, ti uzimaš na sebe slavu. Ne, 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 čovjek je bio od početka slep. I ovaj, i vidimo ovde da je u stihu 16 neki farizeji rekoše, ovaj čovjek nije od Boga, je ne poštuje subotu. I vidimo ovde ponovo tu kontroverziju ljudi, znaš, koji su, jedni su bili protiv, jedni su bili za, jedni nisu imali mišljenje. Drugi pitaše, kako može grešnik da čini takva znamenja i među njima dođe do podvojenosti? Ono ponovo su rekli, znaš, konverzacija ide tamo, vamo, levo, desno. U stihu 16, ovaj, on nije od Boga, je ne poštuje subotu. Nije slučajnost da je Isus sreo čoveka, odabro baš njega i baš na subotu. Interesantno je da ljudi ne vide Božje čudo, nego vide problem. Znaš, vide negativne stvari odmah o Isusu, a ne vide recimo čudo koje on činio, koje zasenjuje, ne znam, sve nepravilnosti možda. Ovaj, zašto Isus iscelio na subotu? A to je da objavi dolazak nečeg većeg od subote. A to je ovaj taj pokoj u veri o čemu knjiga Jevrejima je pisana. Ovaj, za vernika postoji taj pokoj u veri. To Isus naglašava u Mateju 11, gdje povikao ljudima, dođite k meni svi koji ste natovareni, ja ću vam dati odmor ili taj pokoj. Koji su tu svi koji su natovareni? Svi mi. Natovareni teretom ovog života, problemima, ovime, onime. Isus kaže, dođite k meni i ja ću vam dati, ovaj, dati pokoj. Isus je ovde hteo da komunicira da dolazi nešto što je mnogo, mnogo veće od subote, što je subota najavljivala, znaš, to je sedmi dan odmora, a to je taj odmor ili pokoj za svakog vernika svakog dana. Znaš. I da je Bog završio posao, Isus ove zadnje reči su rekli, predzadnje, svršeno je, završeno, kompletirano je sve, tako da mi možemo da uđemo u taj pokoj. Ovaj Božji pokoj ili Božji odmor nije kao ljudski odmor. Znaš. Ljudski odmor je nezainteresovanost. A šta me briga? Znaš kako ljudi čuju taj naš pokoj, odmah se brane. Pa šta to znači kao mi ne moramo ništa da radimo kao naš? Šta to znači da sad mi ne znam ništa ne radimo za Boga, šta samo? Ne, to ne znači. Ovaj to znači da se ti odmaraš u Gospodu, nađeš odmor dok služiš Boga. I ti si motivisan pravim stvarima i sve dok je tako, ovaj, nećeš dositi teret u života i službe. Okay. Ovaj, šta znači ljudski odmor? Ljudski odmor znači, znači nezainteresovanost. Ljudski odmor znači, znači lenjost. Znaš, šta me briga što ljudi idu pakao? Šta me briga što onome treba molitva, na primjer, pa nek se moli sam. To je ta ljudska. Znaš, šta me briga što ome treba pomoć? Šta mu ja to mogu? Znaš, čovek koji je sebičan po prirodi, on gleda samo sebe. Znaš, i drugi ga ne interesuju. Bog, koji, čije priroda da daje, čovek koji je u Gospodu i koji je ispunjen duhom, njemu je ovaj... on kada uđe u taj pokoj, on je odmoran. Okay. Tako da je Isus tu najavljivo i naravno farizeji nisu ukapirali tu stvar. Znaš, imaju još 15 minuta vremena. Videli su samo da Isus se ogrešio u subotu, a nisu videli celu sliku iza toga. Znaš, da dolazi dan gde će svi oni koji su ovaj, došli Hristu biti rasterećeni. Znaš. I iz te ljubavi, Pavle kaže, Božja ljubav nas ojačava. Znaš, iz te ljubavi, rasterećeni, bez ikakve očekivanja, mi služimo Bogu. Znaš, okay. Ovaj, u stihu 19, 18 u stvari, judeji, opet se kaže judeji, to su farizeji,
pošto su svi bili Jevreji tamo, ne? Ne poveruješ da je bio slep i da je progledao dok ne pozvaše njegove roditelje. Sad uključuju njegovu familiju ovdje. U stihu 19 kaže se, jel ovo vaš sin za koga kažete da se rodio slep? Kako to da sada vidi? I onda ljudi daju prvi deo odgovora koji je iskren, koji kažu znamo da je ovo naš sin i znamo da se rodio slep. Ali kako to sada da vidi i komu je otvorio oči, ne znamo. Njega pitajte, punoletan je i može sam za sebe da govori. Vidimo ovdje da su roditelji su bili u strahu i da su prebacili celu odgovornost na njega. Znaš, oni su znali koga je iscelio. Možda su bili među prvima koji su čuli da njegov sin vidi. Možda je čovjek otišao prvo kod njih i rekao, e, mama, tata, vidi, znaš, vidi, znaš, mogu da uzmem ovo, vidi, ovo je crveno, znaš. Znali su, ali problem je što su imali, što ponekad mi imamo ili dosta ljudi ima, to je da su bili, živjeli su za mišljenje drugih, znaš, zavisili su od mišljenja drugih ljudi. Nama treba bude važno samo mišljenje jednog, a to je Boga. To ne kaže da treba budemo bez poštovanja prema drugim ljudima, ali priča Solomonove 29-25 kaže Solomon da strah od ljudi, neki prevodi kažu vodi u klopku, neki prevodi kažu je klopka. Bilo kako bilo, vodi nas u klopku, vodi nas u vodi nas u ropstvo. Ovdje vidimo kako je kod ovih ljudi strah od ljudi bio veći nego strah od Boga, što je neispravno. Matej 10 rekao je, ne boj se onoga koji ubije telo, a ne može da dotakne dušu. Kaže, boj se onoga koji može da uništi i dušu i telo. Dosta puta mi živimo, mi se navodimo, znaš, jao, ne smijemo ovo da uradim, šta će ovaj da kaže, znaš, ne znam, ne smijem u odluku da donesem, znam da me Bog tako vodi, znaš, ne smijem da kažem, idem u crkvu, šta će ovaj da misli, znaš. Pa šta god da misli, šta misli Bog, znaš. I Izaija 51.7, mogu pozivim Bibliju o tebe, Teofile. Izaija 51.7, jedan divan stih. Počitat ćemo ga. Kaže, poslušajte me vi koji poznajete pravednost. Narode kom je moj zakon u srcu, ili kom je moja reč u srcu, ne bojte se poruge ljudske i ne plašite se uvreda njihovih. Pazi ovo. Zašto? Zato što Izaija i Jeremija su prolazili kroz to. Pavle je rekao, svi koji žive pobožno u Isusu Hristu bit će progonjeni. Znaš, ljudi će imati mišljenje, ali znaš šta, to mišljenje važi samo dok su oni živi ili dok smo mi živi. U svetlu večnosti to mišljenje nema nikakvu težinu. Znaš. Stih 8 kaže, molja će ih razjesti kao haljinu, crv će ih rastočiti kao vunu, ali pravda moja će trajati do veka i moj spas od kolena do kolena. Wow. Izaija 51.7 kaže, ne bojte se poruge ljudske i ne platite se njihovih uvreda. Njegovi roditelji to nisu znali. I onda Judeji još jednom pozvaše nekadašnjeg slepoga. Interesantno da mu ne znamo ime, znaš. Samo ga znamo po nekadašnjeg slepog. I on mu kaže, daj slavu Bogu, znamo da je onaj čovjek grešnik. Pazi, oni ga sad teraju da da mišljenje njegovo, a oni već imaju predizgrađeno mišljenje. Znaš. Kaži nam ko je on, konačno. A mi već imamo mišljenje, samo kaži mi, znaš. Drugim rečima, kaži mi, ali ja već imam izgrađeno mišljenje. Neću ništa promeni. U stihu 25 on im odgovori, da li je grešnik, ne znam. Znam samo da sam bio slep, a sada vidim. Čovjek priča iz svog iskustva. Naš život priča mnogo toga. Znaš. Možda mi ne znamo puno, ali znamo da smo, ne znam, živjeli u grehu, sad više ne živimo. Znaš. Znamo da smo
bili bez nade u ovom životu, sad živimo sa nadom. Znamo da smo bili ovakvi i Bog nas je promenio. Znaš. Pazi, ne znam puno, ne znam mnogo od toga ko je Bog, kakav je On, ne znam te teološke izraze, ok, ali znam jednu stvar. Znam kakav sam bio pre, znam kakav sam sada i mogu ti objasniti šta je Bog učinio u mom životu i Bog to možda učinio u tvom životu. Znaš. To je bilo njegovo svjedočanstvo jako jednostavno, ali jako moćno. Znaš. Kaže, ne znam da li je grešnik, ne znam da li je, ali znam da sam bio slep i sad vidim. I to moje svjedočanstvo govori i onda opet stih 26. Kako, šta je to uradio? Kako ti otvorio oči? I sad počinje recimo da čovjek bude iritiran i to sad preraste polako u raspravu, znaš, stihu 27. Već sam vam rekao, ako niste slušali, što ćete da opet čujete? Da nećete vi da postanete njegovi učenici. Stihu 28. Počinju da padaju teške reči. Znaš, vređanje, možda psovke, ti si njegov učenik, mi smo Mojsijevi učenici, znamo da je Bog govorio Mojsiju, a za ovoga ni ne znamo odakle. Sad pazi jednu stvar, u stihu 30, šta ih čovjek pita? Ono genijalno pitanje, kako čovjek razmišlja. Kaže, baš čudno da ne znate odakle je, a on mi otvori oči. Znaš, kažeš, ne znaš odakle je, a vidiš šta čini. Drugim rečima, ne želiš da priznaš ko je on. U Mateju 11, Matej 11, Jovan Krstitelj isto poslao po svojim učenicima ka Isusu i rekao je, kaži ko si? Znaš, jesi ti obećan ili da čekamo nekog drugog? I Isus mu onda šalje raport ili izveštaj čuda koje on čini. I jedno od tih čuda je bilo da slepi progledavaju. Znaš, pazi, oni su vidjeli čuda i oni su znali da je on od Boga. Međutim, farizeji su to odbili. I čovjek im kaže, kako vidiš šta se desilo, čudo na čudima, i ti dalje ne priznaješ ko je on. Zašto? Zato što nećeš, zato što ne želiš. I tu su u stvari sebe osudili. Znaš. Sebe su osudili. I niko nikad nije čuo da je neko otvorio oči čovjeku slepom od rođenja, da ovaj nije od Boga, ne bi mogao ništa da učini. I u stihu 34 oni ga osude i kaže, rodio si se ogreza u gresima, a osuđuješ se da nas učiš i izbaciš ga napolje. Šta to znači izbaciš ga napolje? Verovatno vidimo iz stiha 22 da su ga izbacili iz sinagoge, da su ga isključili iz crkve. I i to je bio kraj njegovog sa tim ljudima, što je okej, već u stihu 35 Isus je čuo da su ga izbacili, pa ga nađe i upita. Pazi, u stihu 1 Isus ga je našao, Isus ga je video, sad je čuo šta mu se desilo i ponovo ga nađe. Wow, znači, ponovo ga je našao, nije ga ostavio. Psalm 27. David kaže, ako me moji roditelji ostave, Bog će da me uzme. Znaš, Bog niko ne ostavlja. Znaš, niko ne ostavlja samog, niko ne ostavlja na cedilu. Isus ga je našao prvi put, video ga je, smotrio ga je. Šta se sve izdešavalo? Koliko je vremena prošlo? Ne znam. Možda dan, dva, tri, možda nedelju, nemam pojma. Uglavnom, Isus je rekao, mora da nađem tog čovjeka. Znaš. I našao ga je, kako ne znamo. I rekao je, veruješ u Sina Čovečeg. I ovdje vidimo ovo otkrovenje. Gdje čovjek je prvo video Isusa, čovjek po imenu Isus, pa je onda ga okarakterisao po onome šta radi. Znaš, asocirao je to njegovo iscelenje na starozavetne proroke, jer su oni činili čuda, kao Ilija, Elisej, Mojsije i tako dalje, i tako dalje. Znači, korak napred. Poslije znao da je Boži čovjek, jer tako ga je opravdao. Znaš. I onda kad ga je Isus ponovo sreo u stihu u stihu 38 kaže, ja verujem Gospode, vidio je, priznao ga kao Božeg sina, verujem Gospode, reče on i počne mu se klanja.
Vidimo, čovjek se obratio i klanja se gospodu. Ovaj, on je progledao jer njegovo srce bilo ispravno. Znaš, zašto ljudi ne progledaju duhovno danas? Zato što njihovo srce nije neispravno. Zašto Isus izabrao baš njega? Zato što je znao srca. Znaš. I ovaj, Isus ga tu nađe po drugi put. A, da ga je posle čovjek sledio, ne znamo, a moguće je. U svakom slučaju čovjek se obratio, čovjek se spasio. Okay. I ovaj, i vidimo u stihu 40, to su čuli farizeji koji su bili sa njime, pa ga upitaše, ha, zar smo i mi slepi? I u stihu 41 Isus kaže, da ste slepi, reče im Isus, ne biste imali greha, a pošto kažete, vidimo, vaš greh ostaje. Ovom izjavom, kao šta, zar smo i mi slepi, su usudili sami sebe, znaš. Drugim rečima, da ste slepi i u grehu, ovaj, mnoge stvari bi vam bile oproštene. Međutim, ti kažeš da vidiš, u stvari ne priznaješ da si slep, nego kažeš da vidiš, samog sebe osuđuješ. Takvi su bili farizeji. Misli su da vide, u stvari su bili duhovno slepi. Znaš. Ovaj, nisu imali tu poniznost da im Bog otvori oči i da vidi neke stvari. Tako da ovaj, cela priča je svjedočanstvo ovaj, Božje vernosti, Božje milosti, svjedočanstvo čoveka kao nas. Znaš. Ovaj, 21 godinu ja sam hodao slep. Znaš. Ovaj, čovjek može da bude religiozan, a da bude duhovno slep. Čovjek može da bude moralan, a da bude duhovno slep. Biti moralan i religiozan ne znači da si ti duhovan. Čovjek mora da se nanovo rodi da bi progledao, znaš, duhovno. A to je velika razlika. Tako da, ovaj, ne znam ako je to bilo puno, ako sam malo brzo pričao večeras. To je bilo to. Jovan 9. Iscelenje čoveka koji je od rođenja bio slep i ovaj najveće stvari da se čovjek obratio. Ovaj, dosta ljudi žele promjenu u svom životu, ali ne žele promjenu srca. Znaš. Tako da ovaj, šta vredi da im Bog promeni stvari u životu ako njih same ne promeni. Znaš. Taj čovjek je otišao, promenio živote, ne samo što je progledao, nego njegove ubeđenja nikad više nisu bile ista. Njegov život nikad više nije bio isti posle ovog susreta. Ma koliko god je živeo. Znaš. I to je naša priča. Znaš. Mi sretemo Hrista u tami, znaš, vidimo malo svetla. David kaže, u njegovom svetlu vidiš više svetla. Znaš. I ovaj Bog nam osvetli malo oči i mi nikad više nismo isti. Znaš. Tako da ovaj ja to je bilo to. Uspeli smo da na vreme završimo.